Ne bih morala to da sada odem, mogla da sad odem, pošto što je sa mnom danas. Ali u pregovorima sam, ali mene ne razumeju ovdje ljudi, kapiraš ovaj mentalitet, mene ne razume koliko zapravo sam ja se namučila u tom periodu i koliko meni bilo teško. Ja to zapravo ne bi ni mogla prikažem ovdje na pravi način, zato što ljudi, znaš kako imaju pogrešno mišljenje o svemu uvijek. Znaš, ljudi ne mogu da prihvate zato što kao, ajde šta hoćeš, živjela si u Dubaju, trošila si pare, kupovala si sve moguće stvari, videla si ovo, videla si ono i onda kao još treba da te žalim. To je kod nas mentalitet. Da, ne, naravno znam i sve ja stojim iza toga, ja sam stvarno mnogo dobro živjela i mnogo lepo, ali sve postoji nešto, ali, znaš, sad ne znam da li bi oni tako lepo živjeli da su tako rizikovali i to je pitanje, znaš. Tako da ne znam kako bi se oni ponašali na mom mestu. Da li bi oni prihvatili to po svaku cijenu kao ja tada s 22 godine koja sam bila željna svega, bukvalno svega, ili bi rekli kao pa ne, bit ću pošten, normalan građanin. Većina tih ljudi koji mene vređa i proziva isto bi tako živjeli, potpisujem. Da, to ja uvijek kažem, znaš kao nije se nekom ukazala prilika za nešto, da nešto postigneš, da li ćeš da budeš sa jedne strane zakona, sa druge, da li će u životu se dešava jedna stvar ili druga stvar. Ljudi nisu imali priliku, ali uvijek kažu kao ne, to, nemam pojma. Naprimjer, kad se raspravljaju sa devojkom, kad imamo neku priču ili ne znam šta, ja njoj kažem, ja sam non stop u iskušenju zato što će meni danas prići njih 500 i da se slikam i poslat će mi poruku i lajkovat će mi ovakva devojka sliku, bla, bla, bla. Ali ti nisi toliko u iskušenju koliko sam ja, znaš kao, kako bi se ti ponašala da si u mojoj koži? Pa dobro, da, imam i ja taj moment s dečkom, da. Ali zato što oni, možda ne znam sad za tvoj devojku, ali moj dečko nije poznat i ja ga baš krijem, iskreno, da ne bi došlo do, zašto bi mu propašćavala život, iskreno, znaš ti vrlo dobro kako je to, on nema potrebe, dečko je ozbiljan i nema potrebe tako da se izlaže javnosti na taj način, prosto smatram da to nema potrebe za tim, ali isto tako mene on jako razume, znaš da meni dosta poruka stiže i ovako i onako i što za posao mi treba i što ovako i što onako, on sve to razume, on ima pristup svim mojim porukama uvek i on uvek sve gleda zato što ja prosto nemam što da krijem, mene baš briga. Ali misliš da je to dobro? Pazi, nekad ne mora ništa da se desi. Naravno da je dobro, sad ću da ti kažem zašto. Imam jednog čoveka koji stalno meni piše već godinama i sad on se samo nadovezuje na poruke, ispada kao da mu ja stvarno odgovaram, ali to treba već godinama i ja stvarno, evo sad koliko sedim s dečkom ili ovo ili ono, meni stvarno stiže od čoveka poruke, on se sam sa sobom čovek dopisuje, ja mu ništa ne odgovaram, nikada. Znači, koliko puta sam ga čak i blokirala, ne, to je samo jedan čovjek, a da je još ostali ne znam koliko ljudi. Oni se sami dopisuju sa sobom, to izgledaju stvarno kao poruke da sam ja unsendovala, a u stvari nisam, zapravo ne znam o čemu se radi, ali ne znam i da li neko još ima takve probleme, ali ja stvarno imam takve neke ljude koji sami se sobom pričaju sa mnom, odnosno, vjerojatno misle da ja to čitam, pa ne znam, samo se nadovezuju na nešto. Zapravo nema nijedna moja poruka, ali opet ja to sve prebacim na šalu i onda pričam s njim o tome, mi gledamo to zajedno, smijemo se i tako, mislim, to je, meni to smiješno, prosto ja nemam, prvo Instagram odavno nije moja privatna mreža, odavno. To meni služi ekstremno samo za posao i WhatsApp ima par ljudi i to je to. Skoro si suzila svoj život, moguće je to? Da. Znaš kao, ko bi rekao? Da, ko bi rekao, da, totalno, znaš šta, shvatila sam da mi je najbitniji moj mir. Meni je najbitniji moj mir i ja sam shvatila koliko mene stvari uznemirava u stvari. Da ja ima svako moj broj, da meni svako odgovara na poruke. Prvo, nema potrebe, jel? Da mi svako piše, da mi svako ima broj, da svako gleda moje statuse, nema potrebe uopšte, jer je to stvarno moja privatnost. Ali Instagram i ovo, to me baš briga. Dobro, pazi, kao izašao si iz reality i ti i ja i nekako medijski smo okupirani i onda Instagram ti je neka kao poslovna tabla i onda ako nešto radiš što ti dobro dođe za posao, ako ne radiš ništa može ga i zaključati koga briga. Da, i uopšte me ne interesuje, ja ne bi ni imala Instagram uopšte odavno još, nego ja tu ređam svašta nešto što je korisno ženama, na primjer, i ja se apsolutno samo na to fokusiram, znači ja uopšte više ne pričam da ja idem šta radim, ne pišem lične stvari, retko koji status je ličan, uopšte nije ni ličan, kako da ti kažem. Baš što si rekla, pišeš da bude korisno ženama, šta je ženi danas korisno? Žena danas traži sve i svašta, proaktivi su ogromni, a kao, voljela bi samo da se probudi, da je izvajana, da je tip-top sređena, da je tu momak koji je onako full na belom konju. Tako je, baš je dobro ovo rekao, sad ću da ti kažem šta je problem. Znaš šta, ja sam ranije imala jako čudne rilceve na mom Instagramu, tipa možda zamisliš ovo i dobit ćeš ono, možda zamisliš ovo i dobit ćeš ono. I onda su me kontaktirale većina žena koje žele odjednom to nešto da promene. Međutim, u radu sa mnom one shvataju da je sve do njih zapravo.
ali sve zapravo do njih i da sve zapravo može i da ti zapravo ako mnogo tražiš od muškarca treba ipak i nešto i da daš tom muškarcu. I šta bi ti nešto njemu dala i sad ona razmišlja pa dobro, lepa sam, zgodna sam, dosta moje, da dosta moje, ali na jedno veče, znaš. A ako bi voljela da ona ostane s tom i da si mu zanimljiva, gledaj kao da si interesantna ličnost za njega, ne moraš ti da budeš. Svaka ličnost je interesantna za sebe i svaka žena je autentična za sebe. Međutim, one tu svoju autentičnost jako kriju, pravići se da su neko drugi. Ili gledaju kako ona je, tako ću ja, kako ovo, tako ću ja. To danas gledaju to kako je ovo, tako ću ja. To jako gledaju, da. Uopšte ne razmišljaju, ni na kraju im pameti nije da one zapravo trebaju da budu one. Zato što je svako drugi zauzet, razumeš? To sam negde pročitala i to je jako pametno rečeno. Ali nisam kapirala kako one tako razmišljaju, jer sam, mislim, ja tako naravno razmišljala da u mlađim godinama, da je meni to dovoljno, da je to super, ali sam shvatila da mi nije dovoljno. Razmišljam, dobro, šta ja sam mogu da uradim da ne bude tako kako sam ja mislila, da ja nemam takvu vrstu prijatelja ili takvu vrstu mamaka, razumeš? Tako da svi su bili nekako preproblematični. I ja sam bila problematična, ali ja sam to nekako na vreme shvatila, da meni to ne ide u prilog, ni moje miru, ni ništa, ne ide to tako kako treba. I onda razmišljam, dobro, ajde sad ću ovako i vidim da mi je mnogo lakše i mnogo bolje kada sam ja svoja skroz. Znači, apsolutno ne mogu da glumim ja nekog drugoga ili da budem kao neko drugi kada ti drugi nisu kao ja. Možda sam ja drugačija od svih, ne znam, ali mislim, realno svi su od svih drugačiji. Tu tu su naravno ubeđenja, uverenja sa televizije, od rodbine, od roditelja, od momaka, to se svaki dan šta ti slušaš. Šta ti slušaš, to ti ostaje u mozgu, bukvalno. Ovo ti je kao materica za mozak, razumeš? To ti je tako. I bukvalno sve što ti se nalazi u glavi, to živiš. Znači, tvoj um je mesto gde ti živiš svaki dan. I sad, na primjer, nije dovoljno sad ti jednom to pomisliš, dobra, sad će mi se desiti čudo, pa nismo mi Harry Potteri, razumeš? Da. Tako da treba konstantan biti, konstantno misliti o tome što ti treba, ali ne kao da to želiš, nego kao da je tako i da se ponašaš u skladu s tim. Malo je čudno i malo je teško, ali zapravo kako možemo sebi da prizovemo loše stvari, ponašajući se kao da nešto loše tu sam ja ekspert. Ti si, eto vidiš, ti si ekspert u tome, ti to znaš. Sad sam ti malo pre rekla, ono što mislimo sada, desit će nam se sledeće godine, ono što sada živimo, razmišljali smo o tome prošle godine, ali bukvalno su nam takve misli bile. Ako nešto očekujemo samo da se desi, a nemamo nikakve inspirativne akcije povodom toga, neće se ništa desiti. Prosto, ako samo sediš i gledaš u telefon kući na trosedu, gledajući u Netflix kao što sam ja radila, apsolutno ti energija stoji. I tebi se svaki dan iste stvari dešavaju, ali svaki božji dan. Možeš ti ideš u teretanu, ali ako ne pustiš svoje telo nekako da se drugačije kreće ili u drugom smeru, neće ti se ništa drugačije desiti, jer jako je povezano duh i telo, to znamo. Tako da moramo da nekako se pokrenemo u svakom smislu, ne samo za teretanu, nego i drugačije da razmišljamo, znaš, to je sve povezano. Kad si počela da razmišljaš tako? Ja sam odavno počela da razmišljam tako, samo što nikada ni u najluđem snu nisam znala da je ovo posao, da ovo može biti posao. Zapravo, sve mojim prijateljima sam uvijek tako nešto pričala, ti se sećaš i u parovima kako sam ja njima drobila tamo. Imala si seanse svoje. Ja sam imala svoje seanse, samo što zapravo sam ja to se zezala, ali uopšte nije bilo zezanje, zato što sam ja većini žena govorila stvarno šta će biti, ali nije da sam ja neka vidovita ili nešto, nego prosto se razumem u te neke stvari. I što sam počela da pričam, što si ja pitala? Ne, ajde sad ću da te vratim na početak skroz. Negde, volao bi da te upoznaju moji gledaoci, iako te već znaju, ali dobar da moje publike verovatno ne zna, davno si izašla iz realitija. Gde si ti odrasla? Ja sam odrasla na Dorćolu. Na Dorćolu i na Novom Beogradu. Sad, tata me izorčala, mama s Novog Beograda. I onda sam bila na relaciji, onda kada mi je tata umro, više sam bila na Novom Beogradu. A kako ti odrastanje bilo? Jesi bila problematična? Jako. Meni je prvo odrastanje bilo problematično. To se, da ti kažem, u jednoj rečenici to kod mene. Beogradsko odrastanje. Da, beogradsko odrastanje, pogotovo što sam ja bila tako neki buntovnik. I što sam nekako linijom manjeg otpora, u stvari to je bio najveći otpor. Da ja izađem iz normalne kuće i sve normalno kad je,